Pitanje ravnopravnosti verske nastave u osnovnim i srednjim školama ponovo je aktualizovano nakon što je Patrijarh Porfirije ukazao na to da pojedini direktori škola obeshrabruju učenike i roditelje da se opredele za versku nastavu. Resorno ministarstvo podsjeća da pravo roditelja i učenika jeste da odaberu jedan od dva izborna predmeta i tu odluku ne donose ni direktori ni zaposleni u školi. Šta je onda ovde najveći problem? Ko na kraju treba da donese pravu odluku? O svemu ovome razgovaram sa mojim gostima u studiju, veroučiteljem Nemanjom Protićem i Radivojem Stojkovićem, predsjednikom Nacionalnog prosvetnog saveta. Dobro jutro, dobrodošli i hvala mnogo što ste ovde da nekako objasnimo i približimo ovu problematiku. Patrijarh Porfirije je na svom profilu Instagram objavio da je razočaran informacijom da direktori više osnovnih i srednjih škola u Srbiji svesno obeshrabruju, odnosno sprečavaju učenike i roditelje da se opredele za versku nastavu. Da li, gospodine Protiću, možete da nam objasnite na šta je Patrijarh zapravo mislio i da li vi na terenu uočavate takve probleme? Da, pa da bismo pojednostavili i da bi gledaoci vaši mogli što bolje da razumeju problematiku celog ovog pitanja, verska nastava je izborni predmet i roditelji mogu da odaberu u ime svoje dece, naravno, u prvom razredu osnovne škole, da li će njihova deca u toku jednog ciklusa, tog prvog ciklusa do petog razreda osnovne škole, pohađati nastavu versku ili građansko vaspitanje. I sam problem već u početku jeste što oni biraju nešto. Znate, kad upisuju deca prvi razred, roditelji su zbunjeni, uplašeni, da li će njihov odabir biti dobar ili ne. I naravno da već tu su neke nedoumice, veće ili manje. I naravno da je po tom nekom pravilniku, zakonu, bila obaveza da veroučitelji se upoznaju sa roditeljima, to jest da predstave predmet, da predstave sebe, da predstave svoju ličnost, ne bili tako roditelji, što je normalno i domaćinski, znali ko će predavati. Ali to isto važi i za nastavnike građanskog. Tako je, naravno. Kao i za nastavnike koji predaju drugi strani ili prvi strani jezik. Ako školi je omogućena neka vannastavna aktivnost, dakle normalno je da se nastavnici predstave roditeljima, da bi roditelji znali ko će se s njihovom decom raditi, družiti se. I nakon toga da se opredele zajedno sa decom. Međutim, poslednjih nekoliko godina primećeno je da veroučiteljima, a i nastavnicima građanskog vaspitanja, nije omogućeno da predstave predmet. Dakle, pogotovo u višim razredima, dakle u petom razredu, govorimo o nastavnicima građanskog, a u prvom razredu osnovne škole veroučiteljima. I mi smo otprilike negde prikupili minimum 60 prijava samo na teritoriji grada Beograda. Dobili smo podatke iz drugih eparhija, dakle u Republici Srbiji, da je primećeno isto i reakcija Patrijarha jeste bila povodom toga, naravno, jer je uskraćena mogućnost da se veroučitelji predstave, da predstave predmet i samim tim da roditeljima olakšaju izbor. E sad, gospodine Stojkoviću, koliko je važno da se ovo što nam je sada Nemanja rekao, da se to sprovodi, odnosno da nastavnici, učitelji mogu da se roditeljima i deci na neki način predstave, odnosno da im predstave program. Da li je to ključan problem? Rukovodstva škole, znači direktori i služba pedagoško-psihološka, moraju da se ravnaju prema stručnom uputstvu Ministarstva prosvete i prema pravilniku o formiranju grupa. I mislimo da je izuzetno važan taj direktni kontakt roditelja, đaka i onih koji će predavati, da li građansko ili versku nastavu. E sad, kaže, nadležni organ, kako navode predstavnici crkve, jednostranim promenama pravila za formiranje grupa dovode direktora škola u situaciju u kojoj moraju da uskraćuju deci pravo na izbor i promenu izbora. Koja su to pravila koje su promenjena? Hajde da kažemo kakva su pravila bila u trenutku kada je veronauka vraćena u školstvo uopšte. To je bilo od 2002. ako se ne varam. Tako, 20 godina. Kako je to tada izgledalo? Pa tada izgledalo je vrlo jednostavno. Mislim, i ovo je sve onako vrlo jednostavno. Dakle, jedno odeljenje i jedna grupa. Nebitno koliko se učenika odabere za versku nastavu ili za građansko vaspitanje. Ovim novim pravilnikom minimum 16 učenika je potrebno da bi se formirala jedna grupa, što znači da ako nema dovoljno iz jednog odeljenja, da se spaja iz dva ili tri odeljenja. I onda naravno dolaze do problema same organizacije rasporeda časova. U nekim školama čak se, kada nema dovoljno učenika, spajaju i različita razredi, dakle što zaista onda nemoguće je organizovati nastavu. Samim tim nastava onda ne može da uđe u redovan raspored, već se izbacuje iz redovnog rasporeda, onda su to uglavnom sedmi časovi ili prečasi i dolazi naravno do rasipanja što učenika, interesovanja, ali i samo mogućnosti da veroučitelj uradi onako najbolje realizuje nastavni plan i program i ispuni ciljeve, naravno, koji su postavljeni. Da, i sad kakav je stav Nacionalnog prosvetnog saveta vezano za ovo pitanje? Od do 2018. verska nastava i građansko vaspitanje su obavezni izborni predmeti. Od 2018. godine izmenom krovnog zakona i verska nastava i građansko vaspitanje postaju izborni programi. Pre više od godinu dana Nacionalni prosvetni savet je dao pozitivno mišljenje na tadašnju inicijativu Srpske pravoslavne crkve. Morate znati da u Nacionalnom prosvetnom savetu od 35 članova imamo člana koji je predstavnik Srpske pravoslavne crkve i imamo još jednog člana koji je predstavnik tradicionalnih crkava i verskih zajednica. Tako da u 35 članova imamo praktično dva člana Nacionalnog prosvetnog saveta koji su najstručniji po pitanju verske nastave. I tada je odluka bila jednoglasna da se podrži inicijativa vezana i da se vrati status verske nastave, odnosno građanskog vaspitanja, na pređašnje stanje, to je da bude izborni predmet. Kao pre te 2018. Kao pre 2018. i da se formiranje grupa vrši po prvobitnoj varijanti. Tako da u četvrtak, još uvek ove sedmice, mi smo imali sednicu Nacionalnog prosvetnog saveta. Naš član Nacionalnog prosvetnog saveta, jerej otac Zoran Debrnja, je podneo inicijativu u ime Sinoda i Srpske pravoslavne crkve da se na prvobitan način formiraju grupe za versku nastavu, a time i za građansko vaspitanje. Tako da je Nacionalni prosvetni savet također jednoglasnom odlukom podržao, dao pozitivno mišljenje na tu inicijativu i uputiće je Ministarstvu prosvete kao svoje mišljenje. I to je zapravo i uloga Nacionalnog prosvetnog saveta, tako da daje, ajde tako da kažem, predloge i mišljenja Ministarstvu prosvete, koje je dužno ili nije dužno da na te predloge... Pravilnici su u nadležnosti Ministarstva prosvete. Stručno uputstvo koje je obavezujuće za direktore je također u nadležnosti Ministarstva prosvete. Tako da, po pribavljenom mišljenju Nacionalnog prosvetnog saveta ili inicijativi koju podržava Nacionalni prosvetni savet, ministarstvo će uzeti u razmatranje. Znači, vi ćete im uputiti tu inicijativu na koju bi oni u nekom trenutku trebali da odgovore. Naše pozitivno mišljenje na inicijativu. Nemanja, sa kakvim se problemima veroučitelji suočavaju u školama, baš zbog ovog novog pravilnika od 2018. je li tako? Da, od prošle godine. Od prošle godine, da. Pa ovo što sam malo pre naveo, to su problemi gde vi ne možete da predstavite predmet, dakle ne možete da se upoznate sa roditeljima. Cilj vaspitanja i obrazovanja dece se zasniva na prvom mjestu na ličnom odnosu. I ako je vama uskraćeno da ne mogu da se upoznaju sa ličnošću veroučitelja ili nastavnika građanskog ili bilo kog drugog nastavnika koji predaje mimo učitelja u prvom ciklusu ili kasnije u starim ciklusima ostalih nastavnika, vi naravno uskraćujete mogućnost da ravnopravno učestvujete u samom procesu obrazovanja i vaspitanja dece. I samim tim to povlači za sobom niz drugih prepreka, kao što sam malo pre naveo, da li je to raspored časova, da li je to nemogućnost ravnopravnog učestvovanja sa ostalim kolegama u tom procesu. E sad, ono što sam ja negde imala prilike da pročitam jeste da se iza svega toga kriju i neke finansijske zapravo kalkulacije direktora škole. Da li vi u tome vidite i također problem? Pazite, sigurno da ideja da se smanji broj grupa i da se na taj način negde verovatno uštedi neki novac, da li sam zaista uštedi ili sam ne štedi. Mi, veroučitelji koji radimo u školama, koji radimo sa decom, sa kolegama, roditeljima, naravno da nam to je posljednja briga. Mi se borimo da pružimo učenicima ono što zaista jeste cilj svih nas zajedno, ne samo veroučitelja, nastavnika građanskog, nego svih zaposlenih u školama, to je da pravilno pokušamo da vaspitavamo i obrazujemo našu decu. I zaista ta tema, mislim, za nekoga drugog i to pitanje... Da, jasno mi je, ali pitala sam vas to zato što sam čula od nekih predstavnika crkve da su zapravo zbog te finansijske kalkulacije su veroučitelji i nastavnici građanskog vaspitanja došli u situaciju da treba da se otimaju oko đaka kako bi imali formirano što više grupa i samim tim bili i više plaćeni. Pa, znate, postoji procenat na osnovu koga se, da kažem, plaća jedan nastavnik. Malo rogobotno zvuči, ali je zaista tako. Tako da i tu postoji, naravno, problem ako vama broj đaka određuje kolika će vam biti plata i naravno da se tu pravi jedan ozbiljan problem. Ono što je i gospodin rekao, mnogo jednostavnije i mislim da to nisu neki novac, da nije toliko velik u igri, da jedno odeljenje, jedna grupa, ne bismo imali nikakvih problema. Naravno da učitelji mogu da predstave svoj predmet kako je to već i dogovoreno i da samim tim to ide jednim prirodnim i normalnim, jednostavnim tokom. Sad, gospodine Stojkoviću, ministar Užić je prošle nedelje, čini mi se, na ovu temu, odnosno nakon ove objave Patrijarha Porfirija, rekao da on ne vidi problem i da postoje jasno definisana pravila. Da li je na svakoj školi ponaosob da ministarstvu prijavi problem ili vama, Nacionalnom prosvetnom savetu? Kako sad to funkcioniše? Stručno uputstvo je... Možda on zaista ne zna za problem, mislim, hoću to da kažem. Zato što je stručno uputstvo napisano, mogućnost odobravanja, odnosno pravilnik o formiranju grupa je tu i također postoji mogućnost zahteva direktora da im se prizna i grupa koja je manja u odnosu na pravilnik. Tako da pravilnik postoji o formiranju grupa, stručno uputstvo je vrlo jasno i mogućnost koju direktori imaju da se obrate školskim upravama za odobravanje finansiranja grupa koje su manje od zatraženog. A da li će direktori to učiniti ili je ipak i njima u interesu da njihovi troškovi budu manji? To su troškovi koji se odobravaju. Znači, broj profesora, broj obračunskih radnika je nešto što podleže verifikaciji. Da li je bolji direktor onaj koji ne traži da mu se odobri finansiranje manjih grupa ili mislite da to se ne gleda? To je sada lična stvar. Odluka rukovodstva škole, odluka školskog odbora, to je procena rukovodioca. Znači, direktor kao neko ko je najodgovorniji za kvalitet nastave i za organizovanje nastavnog procesa, on procenjuje da li će zatražiti priznavanje grupe koja je manja od onoga broja koji je pravilnikom nužan. To je sada lična procena. Da li se zbog ovih novih pravila smanjuje broj učenika koji žele da pohađaju, odnosno da uče veronauku i da prisustvuju tim časovima veronauke? Je li uticalo to na broj dece koja će se prijaviti? Da li je manji u odnosu na prethodne godine? Pa je to divno čudo. Broj učenika koji pohađaju versku nastavu iz godine u godinu raste. I pored svih ovih problema. Tako je, i pored svih tih problema i prepreka. Tako da, eto, na našu sreću i radost povećava se broj, međutim, zaista je teško biti veroučitelj. Što ste postavili malo pre pitanje, direktori naravno da imaju pravilnik po komu moraju da postupaju. Postoji, kao što je gospodin rekao, da mogu da traže molbu, da se primi grupa koja ima manji broj, ali znate, toliko direktori imaju obaveza i toliko posla u toku jedne školske godine da verujte da je i njima u interesu da se to što pre završi, tako da učenici prvih razreda osnovne škole kada se testiraju, to počinje negde 1. aprila, to se već sve završava u julu mesecu, već tad se formiraju grupe. Oni naravno na tim testiranjima niti mogu da se upoznaju s veroučiteljem, niti sa planom i programom, niti imaju mogućnost da uopšte dođu u susret i sa veroučiteljom i sa opšte ciljevima, da se upoznaju šta to verska nastava jeste i šta pruža njihovoj deci. Tako da je ta priča već u julu završena u većini slučajeva, ne zato što neko nešto ima protiv ili veroučitelj ili same crkve ili verske nastave, već da bi se posao što pre i lakše uradio, tako je priveo kraju. To naravno nije opravdanje i to jesu nepravilnosti koje, eto, ovo jeste bio glas Patrijarha u ime svih nas, da se to ne ponavlja, da prosto moramo da predstavimo predmete ne zato što smo mi sad ljuti na nekoga, već zato što time zaista uskraćujemo prava deci i njihovim roditeljima. Naši gledalci također imaju priliku da učestvuju u ovom razgovoru, odnosno da svoje mišljenje daju. Pitanje koje i vama postavljamo je da li bi veronauka trebalo da bude obavezan izborni predmet u školama, tako da možete i vi da se izjasnite, pa ćemo vidjeti šta kažete na kraju. Gospodine Stojkoviću, šta mislite, kakav će biti odgovor ministarstva? Šta vaše iskustvo govori? Koliko je ministarstvo ažurno po pitanju predloga inicijativa koje im vi šaljete? Veoma je ažurno. To je dobra vest. Jeste, tako da mi očekujemo i da će se u potpunosti razmotriti pozitivno mišljenje na inicijativu i ako je potrebno menjati određena pravna akta, znači da li pravilnik o formiranju i finansiranju grupa ili stručno uputstvo koje će za direktore biti obavezujuće. Verovatno predvideti obavezno predstavljanje veroučitelja. Ne znamo. Nemanja, ono što su također neki govorili jeste da se deca ne opredeljuju za veronauku jer taj predmet nije prilagođen uzrastu dece. Šta vi kažete na to i da li veronauka jeste predmet koji deca mogu da razumeju? Pa naravno da mogu da razumeju. Znate kako plan i program je takav da kada ga neko pročita ko nije boravio na času verske nastave ili ko nije upućen, delo je stvarno onako možda zbunjujuće i preteško, međutim i tekako može da se prilagodi deci i tekako deca vole, jer to su, da kažem, eto, da pojednostavimo životne priče koje su i tekako aktuelne i svi oni učitelji koji rade dugi niz godina u školama znaju kako to da prilagode deci i deca zaista vole časove verske nastave, što procenat dece koja bira i roditelji koji odabiraju da deca pohađaju versku nastavu najbolje pokazuje. E sad, malo čas je stiglo pitanje jedne naše gledateljke koja kaže da joj dete ne pohađa časove veronauke jer su ti časovi, na primjer, dete ide prepodne u školu, a čas veronauke mu je popodne. Pa to je ono što smo pričali malo pre. A kako je sad to moguće? Moguće je zato što grupe koje se formiraju su sastavljene iz više učenika, više odeljenja i zbog jednostavno rasporeda časova nemoguće da to bude u regularnom rasporedu. Dobro, i koje dete sad dođe na veronauku koja mu ne ulazi u prosek u popodnevnu smenu? Iako želi da dođe, nije u mogućnosti. Onda veroučiteljima dolaze da li da upisuju neopravdane, da li da ne upisuju, da li onda je verovatno roditeljima lakše da kažu pa dobro, sljedeće godine ipak ću tražiti saglasnost škole da moje dete više ne pohađa versku nastavu jer je stresno. Ako ja želim da pohađam nešto, a nije mi omogućeno, vrlo lepo je i praktično pitanje. Samim tim što nije obavezno i što im ne ulazi u prosek, onda i... Nije pitanje da li ulazi u prosek ili ne, nego jednostavno mora da bude u rasporedu časova kao i svaki drugi predmet. Jasno, da. Ništa, onda čekamo ministarstvo da se izjasni o tome i pretpostavljam da će Nacionalni prosvetni savet o tome da i neko saopštenje pošalje kada budete dobili odgovor, je li tako? Ili će ministarstvo svoj odgovor javno objaviti? Ovo je u nadležnosti Ministarstva prosvete. I pravilnik i stručno uputstvo, tako da očekujemo... Ono što je važno jeste da je Nacionalni prosvetni savet sagledao i podržao ovu inicijativu. Verska nastava jeste obavezan izborni program trenutno u našem sistemu i obavezno je birati između verske nastave ili građanskog vaspitanja. Znači, ovo su sada proceduralne stvari same primjene pravilnika i primjene stručnog uputstva, koje je ipak različito na terenu, od škole do škole, od rukovodioca do rukovodioca, ali procedure su veoma jasne, stručno uputstvo je isto veoma jasno i ono je obavezujuće za direktore. A izmene ovih pravilnika ili uputstava su direktno u potpunoj nadležnosti Ministarstva prosvete. Hvala vam mnogo što ste bili ovdje ovoga jutra, da nam sve lepo pojasnite. Mislim da je sada svima sve mnogo jasnije i nadamo se da će svi ovi problemi rešiti, to je da prava deci da uče veronauku i građansko neće biti uskraćena. Hvala vam mnogo još jednom. Da vidimo šta kažu gledaoci, da li bi veronauka trebalo da bude obavezan izborni predmet, sada trenutno izborni program, je li tako? Kažu da, 61% naših gledalaca, 39% kaže da ne. Tako da, eto, i vi ste imali prilike da date svoj glas.